sin, jel tako? Ne, ne, čerka. A čerka, u, bravo, još lepše. Hvala. Ova pobeda, pretpostavljam da je poklonjena njemu. Čekaj, da pitam ovu dvojicu. Ne, ovaj nije pobeda poklonjena njemu, nego Uni, njegove čerkice. Njoj smo ovu pobedu posvetili. Dobro, čestitam. Hvala puno. Za Unu i za pobedu. Hvala. Bilo je mnogo teško. Jeste, znali smo će biti ova utakmica teška. Oni se trude, bore se za ulazak, nama je isto bitno da dobro igramo. I ovaj, ništa šta da kažem, zahvalio bi se ovoj publici predivnoj, bili ste stvarno večeras baš, baš dobri i ništa, idemo dalje, guramo. Publika je bila isto kao vi na visokom nivou. Da, dobro, dobro smo igrali, stvarno, ja hvalio bi se momke. Prava timska igra, borbeno do samog kraja, imali smo stvarno veliku želju da pobedimo, tako da ne znam šta kažem.